nas je napadala s desna pokraj puta koji ide se za Niš. Stajao sam, ti si bila besna, kad je loše mene okriviš. Kažem dušo, nije moja greška što je stala ova konzerva, što su ljudi čudni, a vremena teška, optimizam mene još ne napušta. Ne, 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 ne ostavljaj mene, model iz države neodružive. Moj je svet ko crno-beli spot, rađen za JRT u SF period. Ese period. Deset godina mi pojeli termiti, dve, tri godine sam pojeo ja sam, ti me pitaš, znaš li šta će biti, a ja lažem, kažem normalno da znam. Pored nas su projurila dva tipa crne boje stakla, ko gledala, posle tog me nisi pogledala više, posle toga si se sama predala. Ne, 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 ne ostavljaj mene, model iz države neodržive. Moj je svet ko crno-beli spot, rađen za JRT u SF period. Ostavljaj mene, model iz države neodržive. Moj je svet ko crno-beli spot, rađen za JRT u SF period. Period. U ese period. U ese period. U ese period.